Nadica Kockar želi navodno lično da se suoči sa Luninom majkom Anabelom Atijas. Iako Kija isprva nije bila za to, kada je čula da je Đoganijeva krivi između ostalog i za rasulo u njihovoj porodici, rešila je da ipak podrži svoju majku u ovoj ideji. Navodno Nadica se naoružala brojnim dokazima, Anabela joj je prva na tapetu za raskrinkavanje. Nadica nikada nije htela da pljuje nikoga. Držala se maksimalno po strani, ali kap koja je prelila čašu bio je Anabelin ulazak u reality i javno blaćenje Kije. Luna i Anabela su čak spomenule i Nadicu, rekavši da ona podržava Kiju da im upropasti život, kao i da je pravila lažne profile sa kojih je pljuvala. Zato je rešena da uđe u zadrugu i lično se suoči sa Anabelom. Ima nameru da kao majka popriča sa njom i da to svi čuju, kao i da iznese argumente o kojima već 3 godine ćuti. Njoj je dosta više da se njeno dete javno blati. Maksimalno je bila uz Kiju, kao što bi i svaka majka, a o drugima nikada nije htela da polemiše. Pukla je i rešila da se javno suoči i sa Anabelom, ali su na tapetu i Luna i Gagi, priča izvor blizak Kijinoj mami i dodaje. Nadica o tome nije pričala ni Kiji, ali dok je trajala prva zadruga, Anabela joj je pisala, čak joj je i pretila. A tek što su je fan grupe slale pretnje i uznemiravala je, iza kojih u stvari stoji Anabela. Nadica sve to zna i zato će sada da je uništi. Hvala na ponudi, ne znam ni ja sama. Možda se to i desi, prokomentarisala je Kijina majka na sve ovo.